Plamengradsko prvenstvo. Pa, kako su se bove oslobodile, Beco? A, prikačene su lancima za tegove ispod vode. Tegove? I ponekad lanci zarđaju. Zarčaju? Ko bi rekao? Da li bi možda mogao da mi pomogneš, Beco? Izvini, Simo. O, Simo, a kada ih podižeš, veoma je važno da budeš stabilan na nogama. Izvini, Simo. U redu je, Beco. Dobro je što nosim nepromočivu odeću. Kuglageri su dobri, a osovina je podmazana. Lepa kolica, Nešo. Skoro dobra kao moja. Hvala, Ana. Dobro, Plamengradsko prvenstvo, dolazim! I ovoga puta ću stvarno pobediti. Ha-ha! Ajoj! Pazi malo, Nešo! Šta je to Plamengradsko prvenstvo? Samo najveća trka kartinga u Plamengradu. I ja ću pobediti! Ui! I ja sam imao karting kad sam bio mali. O, imao sam i ja! Bio je to najbrži karting u gradu! Nema šanse da bi bio brži od mog. Moj bi pobedio tvoj kad hoćeš. Bome ne bi! No, da bi. O, ne bi! Bi. Ne bi! Bi. Pa, postoji samo jedan način da proverimo. Molim vas, recite mi da nećete praviti kartinge i učestvovati u Plamengradskom prvenstvu. Trka je u 6. Ti i ja se vidimo na startnoj liniji. O, ne. Ovo je najgore sramoćenje od strane oca ikad. Sudeći po koordinatama, tek kojim treba da privežemo bovu bi trebalo da bude ispod nas. Simo, možeš li mi pomoći sa odmotavanjem lanca? Naravno, Beco. Ali mislim da ću to raditi odavde. O, izvini, Simo. Dobro je što nosiš nepromočivu odeću. Jeste, Beco. Zaista jeste. E sad, da vidimo, mogao bi da mu stavim servo volan ovde i onda da mu ugradim spojlere, evo ovde. Tata, nećeš zaista da učestvuješ u Plamengradskom prvenstvu? Izvini, Ana, ali osjećam potrebu. Potrebu da napravim nešto što će ići brže od bilo čega što Mile Poplava napravi. Ali možda mi treba pomoći. Šta? O, dobro, ali obećaj mi da ovog puta nećeš preterivati. Ma naravno da neću. Ali sam upravo dobio dobru ideju. Šta to radiš, Mile? Pravim karting! Dobro onda, da napravimo pobednika. Svaka čast, Mico, odlično urađeno. Hvala, Beco. U redu onda. Vratimo se u centar. Mislim da ću ostati ovde. Možda će biti suvlje. Dobra ideja, Simo. Izvini, Simo. Da pogađam. Dobro je što nosim nepromočivu odeću. Plamengradsko prvenstvo uskoro počinje. Svi na svoje položaje. Nećemo valjda ići suviše brzo, Mašo? Da, Rašo, veoma brzo. Moramo da pobedimo. Mislim da ćeš vidjeti da ću ja pobediti. Sanjaj, Nešo, to se nikada neće desiti. E sad, da li su svi takmičari tu? Ne baš! Napravite mesta za mehaničkog groma!
Ali, on je odrasli. To nije po pravilima. Pravilo je da nema pravila. Dobro, da li smo spremni? Ima li mesta za još jedno? Šta je to? Ovo je raketni razarač 2000. Odneću svoju zastavu na cilj. Samo da ne eksplodira. 3, 2, 1, Samo da ne eksplodira. paljenje! Raketni razarač, Rozi! Ovo je tako potpuno nepošteno. Rašo, prestani da pritiskaš kočnicu. Ne volim brzinu. Skreći odmah, skreći! Juhu! Ha, ha, ha! Uspeo sam! Pobedio sam! Ha, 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 ha! Moje malo zlato. Gde je tata? Tata ide prema Keju. Upao je u more! Krenuo je na pučinu. To obično ja radim. Bolje da pozovemo vatrogasca Simu. Jova je odjurio na pučinu u raketnom hover kartingu. Ja ću uzeti Juno, vas dvoje u Neptun. Možda će mi trebati podrška. Joj, za ime sveta! Završit ću nasupka na pustom ostrvu, pa ću morati da trpam lice na lopti kako bih imao s kim da razgovaram. Joj! Izvini, Simo. Nisam znao da će ići toliko brzo. U redu je, Jovo. Važno je da nisi povređen. E pa moram da priznam, bio je brži od mog. Ne, nije. Jeste. Polako vas dvojica. I pobednik ovogodišnjeg Plamengradskog prvenstva je... Neša Cenić. Moj Neša je najzad nešto osvojio. Bez varanja i trikova ili uzimanja mojih stvari bez pitanja. Da, mama, hvala, mama. Dobro je što nosiš nepromočivu odeću, Beco. Jesmo li pobedili? O, Rašo.